Dobar dan, moje ime je Uglješa Jokić, ja sam direktor Liberalno-demokratske partije i bavim se mixed martial artsom već evo godinu i po dana. Za trening MMA sam saznao preko interneta, tako sam i došao do imena od Marka Leichnera i Kaizen Akademije. U trenutku kada sam otkrio njegovo ime na internetu i akademiju, prošlo je možda 3 ili 4 dana kada sam već počeo odradio prvi trening. Za mene je to u tom trenutku bilo jako novo, zvučilo mi zanimljivo s obzirom da se sport sastoji iz više disciplina, boks tajlandski, rvanje, brazilska džiu-džica, ali vrlo malo vremena, vrlo kratko vremena trebalo da se totalno unesem u njega i danas iz ove pozicije mogu da kažem da sam jako srećen što treniram taj sport. Ja se naravno nemam nikakvu ambiciju da se bavim tim sportom profesionalno, niti da radim odradim neke borbe ili to kako se kaže u žargonu, ali rekreativno je jedan možda vratno najbolji sport, ne sigurno u mom životu, a trenirao sam dosta sportova, najbolji sport u ovom trenutku na svetu. Ne zove žabe i the fastest growing sport in the world. S druge strane, imao sam i tu sreću da prvi trener koga sam letao bude Mark Leichner, čovjek koji jako poznaje sport sam po sebi, odličan je psiholog, jako lep pristup ima prema svojim učenicima, tako da sam dosta napredovao u zadnjih godina i po dana što mogu da se zahvalim i njegove stručnosti. Kao što vidite, ja sam u modelu, imam normalan posao, svakodnevni koji je jako naporan, ali opet taj trening i to je ono što mi daje snagu i da ovde s druge strane stiče neku energiju koja mi gura kroz dalje život. Odnosno, sport je pristupačan i drugim normalnim ljudima. U našem klubu se nalaze jako normalni ljudi, edukovani, lepo vaspitani, nećete naći neki polusvet i tako dalje. Što se tiče samih treninga, oni se doziraju od nekih laganih ka jačim i ono što je meni jako bitno jeste da ja nemam više ni gram sala, niti nekih masnih tkiva i faktički to sve mogu da napravim u ovom sportu. Dođite, javite se i probajte s nama.